Predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine, gospodine Čoviću, dragi prijatelju, mi smo imali sinoć veoma duge razgovore, nekoliko sati radne večere. Danas smo imali, rekao bih, ovaj zvanični sastanak u kojem smo rezimirali sve što smo radili i u kojem smo pravili korake ili dogovarali korake u narednom periodu koje treba da preduzmu obe strane. Želim da kažem da je Bosna i Hercegovina jedan od najznačajnijih spoljnotrgovinskih partnera Republici Srbiji, da i u prvih 8 meseci pokazujemo rast naše trgovinske razmene, dakle i našeg izvoza i našeg uvoza. U prvih 8 meseci imamo 1,108 milijardi evra razmenu, prošle godine je bila 1,500 milijardi, očekujemo dakle da ove godine dođe do oko 1,600 milijardi, svake godine za oko 100 milijardi evra uvećavamo našu razmenu, pri čemu je izvoz srpski 780 miliona, a dakle 300 i nešto je miliona uvoz Srbije iz Bosne i Hercegovine. Po tom pitanju i naše vlada i Savet ministara Bosne i Hercegovine rade svakodnevno kako bi se omogućili uslovi privrednicima obe zemlje da saradnju naprave još većom i sveobuhvatnijom. Razgovarali smo i Srbija predlaže to i mislim da je gospodin Čović to i prihvatio, da organizujemo što je brže moguće trilateralni susret Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, ili kako god hoćete da to rasporedite, zato što smatramo da takav sastanak bi doveo do mnogo važnih i konkretnih rešenja po brojnim, kako političkim, tako ekonomskim i socijalnim pitanjima i bio bi od ogromnog značaja, možda najvažniji za ceo region Zapadnog Balkana. Što se Srbije tiče, Srbija je za takav sastanak spremna, bilo da se takav sastanak održava na razini predsednika, odnosno članova predsedništva, ili da se održava na nivou vlada, odnosno saveta ministara. Veoma važna stvar o kojoj smo razgovarali i sinoć i danas, to možete da vidite i po brojnim mapama koje smo razmatrali i mi ćemo uskoro nastaviti taj rad i pokušati da ga okončamo do kraja godine. To nije naše obećanje, ali to je naša želja i namera da usaglasimo stavove po pitanju granice između Srbije i Bosne i Hercegovine. Kao što znate, naši timovi do sada su usaglasili 373 km granice. Ono gde imamo saglasnost o razmeni teritorija, dakle to je između opština Priboj i Rudo i preko stanice Štrpce, dakle, a Srbija bi metar za metar uzvratila teritoriju na nekom drugom mestu da bismo tu značajnu putnu, odnosno pružnu komunikaciju ka Crnoj Gori zadržali na teritoriji Republike Srbije, koja danas ne pripada teritoriji Republike Srbije, vratili bismo deo teritorije na drugom mestu. Ono što ostaje kao za sada jedino mesto oko kojeg naši timovi nisu saglasni, oko kojeg treba da pronađemo rešenje, jeste pitanje hidroelektrane Zvornik i hidroelektrane Bajina Bašta. Da biste razumeli, tu je sporno svega 17 hektara zemlje u hidroelektrane Zvornik i 105 hektara oko hidroelektrane Bajina Bašta. Dakle, nije reč o velikim problemima, ali nadam se da ja ne bih sada iznosio stavove Srbije. Stavove Srbije će naš tim izneti, a zatim očekujemo i odgovore bosansko-hercegovačke strane i verujem da ćemo uspeti da pronađemo kompromis i rešenje i po tom pitanju. Za nas nimalo laka i rekao bih veoma teška je bila odluka suda o donošenju koja je značila oslobađajuću presudu za Nasera Orića, upravo zato što, ne zato što bismo da se mešamo u rad bilo kojih pravosudnih organa, ne činimo to u Srbiji, još manje imamo pravo da to činimo u Bosni i Hercegovini, već zato što ovde u Srbiji imamo dovoljno dokaza živih ljudi i dalje koji su lično prisustvovali izvršenju najtežih mogućih zločina,
I za nas je to, posebno što imamo i njihove izjave, i to je za nas bilo veoma teško, ali želimo da nastavimo najbolje moguće odnose i smatramo da su odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine ključ za očuvanje i mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu i ključ za drugačiju i bolju budućnost svih naših građana. Još jedan put želim da se zahvalim gospodinu Čoviću na velikoj posvećenosti, na želji da dugo, svesrdno i svestrano radimo na pronalaženju rešenja i za odnose u situacijama koje nije lako ni definisati, a kamoli ih rešiti. Da mu kažem veliko hvala što mu nije teško da dođe u Beograd, da razgovara sa nama, što mislim da je veoma važno, važna činjenica da je Srbija partner Mostarskog sajma, zemlja partner Mostarskog sajma ove godine, i želim sa ponosom da vam kažem da ćemo dati sve od sebe da našu zemlju predstavimo u Mostaru na najsnažniji mogući način do sada, u to ćemo uložiti i mnogo novca. Želim da kažem da po molbi Dragana Čovića, dakle, koji je Hrvat po nacionalnosti, njegova molba je bila, kada smo pitali, i sa tim se saglasio gospodin Izetbegović, da budem veoma fair, šta bismo na federaciji, na teritoriji federacije mogli kao Republika Srbija da pomognemo, gospodin Čović je rekao da se pomogne izgradnja saborne crkve, sabornog hrama u Mostaru. Mi smo ranije dali 200.000 evra, danas je država Srbija uplatila 500.000 evra dodatnih sabornom hramu u Mostaru, i hvala gospodinu Čoviću što je to i tražio i zahtevao, zato što mislim da je to važno za i opstanak srpskog naroda u Mostaru i u Hercegovini, ali važno i za obnovu, naravno, naših svetinja. Mislim da će Dragan imati nekih drugih vesti, pošto se on izborio i za svoj narod, dodatno za neke druge stvari, tako da ja sam imao ovoliko i hvala vam najlepše na pažnji i hvala vama, gospodine Čoviću, na, rekao bih, uvek dobrim stvarima o kojima razgovaramo i dobrim stvarima koje možemo da uradimo za naše narode i za naše zemlje. Hvala. Samo ako mi dozvolite, dakle, za ovo što je sa Draganom smo razgovarali smo ranije, video sam da su u hrvatskoj štampi pojavili su se napisi hoće li Vučić poštovati datu reč. Evo, samo želim da kažem da je danas prebačen, da danas se prebacuje novac i, kao što je rekao Dragan, Hrvatskom nacionalnom vijeću Vojvodine za kuću Bana Jelačića u Petrovaradinu. Oni sa tim novcem raspolažu. Dobili su 500.000 evra i mislim da je to posebno na današnji dan koji je važan za Hrvate, dakle, da mogu da pokažu kakav je odnos države Srbije i da pokažu da držimo do onoga što smo rekli, a o tome sam govorio i u Subotici kada je u poseti bila Kolinda Grabar-Kitarović. Ja mislim da Srbi i građani Srbije treba time da se ponose, jer naš posao je da svim našim građanima omogućimo da budu svoji na svome i da mogu da baštine i svoju istoriju i svoju tradiciju i svoju kulturu i sve drugo. Izvinjavam se i hvala još jednom. A Dragan je taj koji uvek na najljubazniji i najpametniji način nas podseti na naše obaveze. Najpre da budem na temi ovoj našoj iz današnjih razgovora, a to su odnose Srbije i Bosne i Hercegovine. I vama, gospodine Kožulj, da delimično odgovorim. Žao mi je što u delu javnosti i ovde u Srbiji i u Bosni i Hercegovini postoji a priori negativan stav prema nečemu što niko nije ni video. Samo moje kontrapitanje za sve vas je, a protiv čega ste kada to nešto niste ni videli? Kada i pojma nemate šta će u tome da piše. Jeste li protiv nečega samo zato što misli neko da bi mogli Srbi, Hrvati ili Bošnjaci ili bilo ko drugi da ima svoj mozak i da razmišlja o tome kako da sačuva svoju kulturu ili svoj jezik? Ja u tome ne vidim nikakav problem. Kada su mi prebacili u Sarajevu neki ljudi,
a zašto samo Republici Srpskoj dajete novac? Ja sam rekao, daćemo i federaciji. A onda sam rekao, ali ja nemam problem sa tim. Vi ako hoćete, nemojte da dajete ni Nišu, ni Novom Sadu, ni Beogradu. Dajte Pazaru, Tutinu i Sjenici. Šta je problem? Evo, mi to želimo. Jeste primetili da nemamo problem kada Viktor Orban kaže da ćemo posebne kredite mađarskim preduzetnicima u Vojvodini? Mi kažemo, dobrodošli. Donesite nam više novca u našu zemlju. Mi ćemo biti bogatiji, naši građani će biti bogatiji. Šta je problem? Nikako ne razumem zašto toliko malo poverenja imamo, zašto pažljivije ne slušamo druge šta govore, već idemo sa svojim predrasudama o nečemu o čemu ništa ne znamo, što još nismo ni videli, o čemu ni jedno slovo nije napisano i dalje, tek su sastavljeni timovi, bar s naše strane. Tako da ne znam šta bih na to dodatno rekao. Da se vratim na vaše pitanje, da odnosi između Srbije i Srpske su dobri, oni su konkretni, oni su konkretizovani, kao što mislim da nam je bolja saradnja i sa Bosnom i Hercegovinom u celini, ali ti odnosi sa Republikom Srpskom su nema ne samo dozvoljeni, oni su naša obaveza i po Dejtonskom mirovnom sporazumu, kao i odnosi Hrvatske sa Bosnom i Hercegovinom i naravno i prirodnom obavezom njihovog odnosa prema hrvatskom narodu i našeg prema srpskom narodu. I tu nemamo šta ni da krijemo, niti od koga da se stidimo, plašimo ili bilo šta drugo. Ti odnosi su veoma konkretni. Pomognemo izgradnju škole, vrtića, od Doboja, Šamca do Trebinja. Možemo li to da učinimo? Možemo. Time smo pomogli narodu u Republici Srpskoj, time smo pomogli deci u Republici Srpskoj. Danas to možemo, danas to radimo, jer smo vredno i disciplinovano radili u prethodnom periodu i to ćemo nastaviti da činimo. Zato su ti naši odnosi najbolji. Stav Republike Srbije je da mi poštujemo teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i teritorijalni integritet Republike Srpske u okvirima Bosne i Hercegovine. I to je stav koji ponavljam iz dana u dan. I sve se nadam da će oni koji nemaju poverenja izgraditi poverenje. Zato što nikoga ne obmanjujemo, nikoga ne lažemo, govorim ono što mislim i govorim ono što jeste naša politika. Mislim da je to najbolja politika, mislim da je to politika koja čuva mir na ovim prostorima, a mislim da je to politika od koje i srpski narod, kao i hrvatski i bošnjački narod imaju najviše koristi. Ono što je prevashodni zadatak, prioritetna briga uz brigu za građane Srbije, to je da pomognemo našem narodu i mislim da to činimo na najbolji način. Mislim da je vrtić i škola mnogo bolji od slanja bombi i granata. I ja mislim da to svako ko je normalan i racionalan, da to i te kako dobro razume. Što se tiče izjave gospodina Dodika, apsolutno sam saglasan sa njim po pitanju saradnje između Srbije i Republike Srpske i verujem da tu saradnja može da bude još bolja, još snažnija i još čvršće. A nisam odgovorio na prvo pitanje, molim vas, oprosti, izvini, Dragane. Ja sam izuzetno zadovoljan radom vlade u prvih 100 dana. Vlada je bila napadana za sve i suštinski nizašta. Ono što me lično pogodilo i što mi je donekle teško palo, to sam, mislim, sinoć pomenuo i Draganu, u našim razgovorima, mi smo ne samo godinu dana, već 3-4 godine vredno i teško radili da bismo mogli da se pohvalimo onim rezultatima koje je Ana Brnabić iznela pre 2 ili 3 dana. Znate, radite celu godinu svaki dan. Radite subotu i nedelju, pritišćete ministre, disciplinovano držite kasu da biste imali 300-400 miliona evra više u kasi, suficita u kasi, što da vi znate. Nemojte da vas lažu i obmanjuju. Nismo imali nikada bez privatizacionih prihoda. Imali smo mi 2005. kad smo pola države prodali, jer vam privatizacioni prihodi ulaze u opšti prihod države. A da nemate privatizacionih prihoda i da imate suficit u budžetu sa kamatama od 1.200.000.000 evra, nije nam se taj slučaj dogodio. Sad se dešava.
I nije se dogodio slučajno, nego se dogodio zahvaljujući velikom radu i trudu. I onda radite toliko i kažete, ej penzioneri, dobit ćete jednokratnu pomoć. Onima koji imaju velike penzije, to i nije Bog zna šta, ali siromašnim penzionerima to mnogo znači. Onima koji primaju do 200 evra ili čak i do 300 evra. Opet ćete imati jednokratnu pomoć kao prošle godine. Imaćemo uvećanje penzija 5% za svakog penzionera. I onda kad čujete pitanje, i to sa državne televizije, gde kažu, pa to je malo, očekivali smo više. I onda stanete i kažete, na to nemam odgovor. Pa malo je 10% uvećanje plate. A postoje ljudi koji kažu, e, ne, ne, to ste vi samo vratili. Moj odgovor im je, molim vas, prekinite da lažete. Prekinite da lažete. Svim analitičarima, svim tim profesionalnim raznim lažovima koji to iz dana u dan ponavljaju. Dakle, nastavnik u srednjoj školi, učitelj, imaće za 11% veću platu nego što je imao pre smanjenja. Dakle, za 11%. Govorimo o kumulativnim povećanjima u 3 godine. Lekari, medicinske sestre imaće za 10% veća primanja nego što su ikada imali. Nemojte da obmanjujete narod. Radnici u socijalnoj sferi za 9 do 10% više. Vojnici i policajci za 10% veća primanja nego što su ikada imali. Što ne kažete, poreznici takođe. Dakle, što ne kažete ljudima da je reč samo onima koji će nešto manje da imaju, to su vam ljudi koji rade ovde u ovoj zgradi, koji rade sa mnom, koji rade u Narodnoj skupštini sa Majom Gojković i koji rade u vladi sa Anom Brnabić. Što to ne kažete narodu na pošten način? Pa plate će vam biti u januaru ili u martu, bit će vam 450 evra prosečna plata, bila je 350. Budite pošteni pa mi kažite, ali mislite da smo mi radili 20% više? Svako od nas da li je radio 20% više, pa smo zaradili 20% više realno? Ili je to vlada izvukla, siguran sam da smo radili više, 5 do 10% više, zato smo i uspeli to. A sve ostalo je zahvaljujući disciplini i odgovornosti vlade, velikom trudu, fiskalnoj disciplini, svemu što smo uspeli da napravimo, da bude tako dobar rezultat. I opet ne valja. A u kojoj to zemlji je malo povećanje od 10%. Navedite mi ime te zemlje na kugli zemaljskoj. Je li to Nemačka? Tamo je veliko povećanje 2%. Rećete, pa velike plate zaradili ljudi. Radili i zaradili. Mi nismo ni radili ni zaradili. Sad radimo i zarađujemo malo više. A morat ćemo da radimo i da zarađujemo mnogo više. Kažite mi ime te zemlje na svetu u kojoj je 10% malo povećanje. Nema je, nego samo laž do laži. Ne postoji stvar koja me toliko zabolala. To mi je kao i oko vojske. Ne valja vojska, nemamo vazduhoplovstvo. Pa da, ja kad sam bio ministar, bilo je 0 vazduhoplova koji su mogli da polete. Bila 20 jedinica. 20 jedinicu znate kako zovu. Mrtvački sanduk, zato što nju vidite 200 km kasnije nego što je vidi ako idu jedna drugom u susret nego 29-ku. Sad imamo 10, 29-ki ćete da vidite za 3-4 dana. Ma ne valja opet. Vidjet ćete 1500 specijalaca, što bi rekao Lazanski, tu uvijek ima i dodatno šminke, ali opremljeni najboljom opremom mogućom koja u svetu postoji. Ne valja ni to. Pa šta hoćemo, ljudi? Kažite mi, ljudi, šta je to što želite? U Beogradu se gradi najviše što se može. Ma ne valja. Kažite mi šta je to što želite? Da se ne radi ništa. Da vladaju tajkuni, da pljačkaju svi. Pa evo vam, ljudi, glasajte za to. A nemojte da vređate, kao Boga vas molim, ogroman trud i rad ljudi koji danonoćno rade. Sinoć je bila nedelja. Mislite da mi nije bilo lepše da budem sa svojom decom ili da Draganu nije bilo lepše da bude sa svojom porodicom? Iako je nama lepo kad smo zajedno. Imamo odličan odnos. Lepše nam je bilo da smo bili sa svojim porodicama. Ali neko morao da radi zato što imamo mnogo stvari koje moramo da rešavamo. Pa poštujte makar nečiji rad i nečiji trud. I ako ide na bolje, kaže, ide na bolje. A ne samo svaki put, kaže neki stručnjak, opet neki lažov, kaže, politički motivisana odluka. Šta pričaš, čoveče, politički motivisana odluka? MMF odobrava taj stepen povećanja. Držimo se kao
zvezda đak, zvezda učenik MMF-a. Za 3 godine sve revizije smo prošli na perfektan način. Vi pričate o politički motivisanoj odluci, sram vas bilo, vi koji ste ćutali kada oni dođu na politički sastanak, Dragane, partijski sastanak imaju i kažu povećaj penzije 10% i nama javni dug sa 28% na 56% za 3 godine ode. I što najgore skače posle toga do 76%, to ne možeš da zaustaviš kao što znaš. Ne možeš da se zaustavi. Ne možeš da se zaustavi zato što ne možeš da skineš penzije odmah, ne možeš da skineš sva plaćanja koje su oni ugovorili. Ne. Ajde da se vratimo na to. Podržavam vladu, podržavam njen rad, podržavam Anu. Oni da nastave da rade fiskalnu disciplinu, da održavaju čvrsto, pošto vidim da tu ima iskakanja, vidim da tu ima iskakanja, strašno se sekiram zbog toga. I više sam vikao u poslednjih 7 dana nego ikada, jer vidim da su neki dočekali da se vrati na ono staro vreme i žutih i ono vreme iz 90. godine u kojem samo daj. Ma nema daj. Ima onoliko koliko smo dugački, toliko se pružamo i toliko može. A ne da budeš dobar ministar zato što ćeš da bacaš pare. Izvinjavam se, Dragane. Prvo, rekao bih rado da uveren sam da Bosna i Hercegovina neće priznati nezavisnost Kosova. Imamo tamo i srpskog člana predsjedništva, gospodina Ivanića. Ne mi, već on je jedan od trojice članova predsjedništva. Uveren sam da i neki drugi članovi predsjedništva se tome ne bi pridružili, dakle, nadam se. Dakle, što se vašeg pitanja tiče, prvo ću na ovaj službeni deo oko vlade Srbije. Mislim da ministar inostranih poslova Ivica Dačić dobro i marljivo obavlja svoj posao, profesionalno radi važne stvari za našu zemlju, a znate, on ima i neke bolje osobine od nas koji nemamo tu vrstu šarma i ne umemo da nečiju pažnju privučemo na drugi način, on ume. I ja to ne bih odbacivao i ne bih govorio da je to nešto loše, zato što neki od naših gostiju kada se opuste, mislim da njima znači i pokazuje naše gostoprimstvo to što im se oni na takav način obrati. I u tome ne vidim ništa loše, jer nije on sa njima sedeo i pevao po ceo dan. Što, ali trebaju sve naše diplomate i svi naše ljudi da budu takvi da se umuse, da umiru, da nikad ne povise ton, da se nikad ne osmehnu, da budu kao neki što smo ih imali u prošlosti, pa nas je onda takvih stručnjaka što smo imali i na ambasadorskim, i na ministarskim, i premijerskim, i predsjedničkim mestima imao, umuse se, rekao bi čovjek, boli ga i zubi i glava, a radili od 10:30 do 11:15 svako pre podne, ni minut više od toga, ali tako se mudro i pametno umuse da bi rekao čovjek da ne znam šta im se desilo u glavi, pošto ne umeju ni da pevaju, ni da viknu, ništa što svi živi ljudi rade, oni ne rade, a odjednom Kosovo nezavisno. A šta je njihova reakcija? Ja jedan brže bolje da pobegnem u Rumuniju, ja drugi da vidim da organizujem skup gde mogu nešto po Beogradu da uradim i doviđenja Kosovo. Jel to to? Takvi treba da budu. Sumusimo da budemo, da ne izgovaramo, da budemo balzamovani i da ne budemo kao živi ljudi. Pa pogledajte rezultate. Ja uvek pozivam na rezultate. Je li ovo istina što sam vam rekao oko plate i penzije? Pa je li istina da oni koji su imali 20.000 nekada, da će danas da imaju 8% veće penzije? Pre 3 godine su imali 20.000, danas imaju 8% veće penzije, sa ovih 5% povećanja. Malo jače, 8,1. Jer imali smo 1,75, 1,25, kumulativno sa 5, negde oko 8, 1,82. Je li to istina? Pa istina je. Je li ovo istina za plate što sam rekao? Pa istina je. Pa to su rezultati. Stabilna i mirna Srbija. Dobri odnosi sa našim komšijama. Sve bolji odnosi. Nadam se da će biti i sa Bosnom i Hercegovinom i sa Hrvatskom posle ovog trilateralnog susreta kada se dogodi. A što se tiče izbora, ja im ne bih preporučio to. Čini mi se da nedovoljno profesionalno neki prilaze svojim obavezama i da se ne bave čak ni istraživanjima javnog mnenja. Ne bih im preporučio, ali kao što znate, nikada do sada sa Megdana nisam pobegao. Tako da, ako vole, nek izvole. Samo nemoj posle opet da kukaju.
Nema opet posla da se čude zato što u svojim zatvorenim krugovima na nekim socijalnim mrežama su mislili da imaju većinu, pa im onda opet Bog kriv i ne znam ko, treba im 3 meseca da ustanove da su pošteno izgubili i da im se nešto u glavi desilo što na šta nisu računali. Tako da ne bih im preporučio, ali od toga nećemo bežati. Hvala još jedan po Draganu Čoviću na dobroj poseti, dobrim rečima, na razmeni ozbiljnih argumenata i uveren sam važnim i za odnose i srpskog i hrvatskog naroda, ali pre svega važnim za odnose Srbije i Bosne i Hercegovine. Tako da verujem da ti odnosi mogu da budu još bolji.